Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Vaga za nedelju od 25. do 31. maja. Drage Vage, ovo će biti kao i uvek generalno otvaranje. Imaćemo tarot karta, orakl karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa možete da postavite vaša 3 pitanja i da na njih dobijete odgovore da, ne ili možda sa ovim orakl kartama. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Vaga ili ako imate mesec u Vagi. Ajmo Vagi da vidimo sada ovde koja je glavna energija ove nedelje za vas. Jaoj, kud ovo izvukoh, majko mila, ali pazite, ovo je samo perspektiva. Mi imamo peticu novčića, onda imamo kraljicu novčića. S jedne strane, petica, znate šta, ovo je ekstrem, ovo je onaj osjećaj, jao, nema dovoljno para, jao, gotovo, jao, sve, pare prolaze kroz prste, umirem od gladi i ostale priče, jel, nažalost balkanske, a ovo je osjećaj, ja sam odgovoran sa novcem, ili odgovorna sa novcem, ja znam kako da, što kažu, od 1 dinara napravim 2 ili 3 ili 5, jel? Snalažljivost, ali i mindset. Znači, ova petica novčića, pazite, ovo je meni fascinantna karta, ovo je zapravo jedna od omiljenih karata zato što iza nje stoji ozbiljna lekcija. To je osjećaj da za nas nešto nije dovoljno, da za nas nešto nema, da mi nešto nismo dovoljno, da mi nešto ne možemo, šta god da uradimo, nešto bez veze ispadne. A zašto taj osjećaj? Pa zato što konstantno želimo nešto i život nam to ne daje i mi umesto, mi smo toliko fokusirani na to da samo vidimo gubitak. Odnosno ne gubitak, izvinjavam se, nedostatak toga. Samo vidimo da nam nešto fali. Jel? Želimo ovo, ne dogodi se, jao, eto sad mi to fali. I onda imate taj osjećaj nedostatka. A kad imate osjećaj nedostatka, dobit ćete samo još više osjećaja nedostatka od života. Razumete? Kad vam nešto ili neko nedostaje toliko da osjećate ono, jao, kako mi nedostaje. Život neće da vam da to što vam nedostaje, nego slično privlači slično, dobit ćete još više osjećaja nedostajanja. I ovde, znači, najveća lekcija petice novčića je zapravo zahvalnost za sve dobre stvari koje imate u životu. Jer petica, no, pazite, na karti su ovde dvoje ovih ubogih ljudi koji su, eto, tu su kao prosjaci, povređeni, vidite da ovaj jedan nema, ova mačka nema nogu. I oni eto tu idu po snegu, jadni, sami, hladno je, nema nikog, međutim prolaze ovde pored katedrale, pored crkve prolaze. Nije tačno da nema pomoći. Oni mogu da uđu unutra, da se ogreju, da se nahrane, da prespavaju, da prosto se ne smrznu, jel? Mogu da uđu unutra je utočište, ali oni ni ne vide gde su. Zato što konstantno gledaju samo u to svoje stanje i u to svoje fali im ovo, fali im ono, nedostaje im ovo, nedostaje im ono i ne vide priliku koja im je ispred nosa. I ne samo jednu, ne vide druge prilike. Znači, lekcija je ovde, a nije tačno da nemaju ništa. Nije tačno da nemaju ništa. Pomoć je tu, ali oni je ne vide, zato što misle da nemaju ništa, zato što misle da im fali. Razumete? Lekcija je u zahvalnosti. Kad god imamo taj osjećaj, jao, nedostaje mi ovo, nedostaje mi ono, nešto ja ne mogu i sve, samo pogledajte u dobre stvari koje imate u životu. Makar to bila sama činjenica da ste u ovom trenutku živi. I budite zahvalni za to. I momentalno se iz energije nedostatka odlazi u energiju izobilja. Ovo nije carica, ali je mnogo bliže energiji izobilja i manifestacije. Znači, kraljica novčića, petica novčića, ju Bože, prođe mi 5 minuta u objašnjavanju. Kraljica novčića, petica novčića, jako je važno gde vam je fokus Vage ove nedelje. Jako je važno gde vam je fokus, kako gledate na stvari. Gledajte u ono što želite da imate u vašem životu, zato što slično privlači slično.
Znači, ako gledate, ako se osjećate bez veze i da vam nešto fali, dobit ćete samo još više osjećanja bez veze i da vam nešto fali. Gledajte u ono dobro što želite da vidite, da bi bilo više dobrih stvari koje vidite, da bi prosto život bio bolji. Jako je bitan fokus. I to je važna lekcija vage za vas ove nedelje. Imamo šesticu novčića. Evo, kad gledate u ono što je dobro, život vam daje. I sa šesticom novčića život vam uvek daje ono što vam je potrebno. I treba imati poverenja. Zato što život daje ono što je potrebno, ali da bismo rasli i da bismo se razvijeli. Ne da je uvek samo ono, sad vage, sad evo vam sve što hoćete, sad možete da stagnirate i da ne radite ništa i da uživate. Ne, život nam daje u svakom trenutku ono što nam je potrebno da bismo rasli i da bismo se razvijali. Vage, eto, to je definitivno je ovo vezano za neki mindset, vezano za novac. Neki od vas se možda osjećaju kao da su na gubitku, neki od vas možda osjećaju kao da nema dovoljno. Nije istina, to nije istina, to su vaše negativne misli, to nije istina. Pogledajte sve što imate i onda budete zahvalni i onda će da bude dovoljno. I bit će više nego dovoljno. I onda ćete dobiti ono što želite, što je potrebno. Što je potrebno. Pazite, ovo je kao trgovac ovde, ova mačka koja stoji. On ovde ovome jednom daje novčiće, a ovome meri koliko će da da. Znači, daje koliko treba. Ne previše, ne premalo, daje koliko treba. Ok. Ajde vidimo, vage, šta vama dolazi? Izbrbljah ja ovde o novcu. Ok. Šta dolazi, vage? Dolazi kraljica mačeva. Vi nešto nećete više praviti kompromise, doneli ste odluku da krećete napred, da hoćete ravnotežu u vašem životu, ovo je umerenost, karta isceljenja, ali do tog isceljenja se dolazi ravnotežom, imamo 9 novčića, odlično. Ja mislim, vage, da se vi nekako osamostaljujete ove nedelje, da ste nekako, mnogo ste jaki. Znači ovde od ove 5 novčića vi idete do 9 novčića. Od 9 novčića zahvalnost, to je karta gde vam život daje i više nego što je potrebno, zato što ste zahvalni za sve dobro što imate. Bukvalno, iz ove 5 novčića sve je počelo. Ne mogu da verujem kako su se poređale karte. Znači, imam osjećaj da vam se, ako ste imali ovaj osjećaj, ja fali mi ovo, fali mi ono, nedostaje mi ovo, nedostaje mi ono, za mene nikad nema, mislim da ste dosadili i sebe i drugima sa tim i samo više nećete tako da se, ovo je vaš rezon, nećete više tako da se ponašate. Konačno shvatate ovde koliko negativno na vas utiču ta vaša uverenja i ovo je kraj, kao nema više, neću više na taj način, sad ću da promenim stvari, idem drugačije, jasno vam je. Sa kartom umerenosti, ovo je ravnoteža u vašem životu koja je vagama izuzetno bitna. Ovo nije pravda, pravda je više vaša karta. Umerenost je zapravo karta strelca, ali i ona govori o ravnoteži u vašem životu, u svakom smislu jako je bitan balans vage i vi to dobro znate. I vezano za vaše misli i vezano za vaše emocije, kao i za vaš životni stil, dan po dan, života, šta radite, kako radite, da li previše radite, da li imate vremena za odmor, da li se družite sa ljudima, ili ste zatvoreni u kući ili u kancelariji ili gde god, vage, ravnoteža vezana za ishranu, bukvalno jedan zdrav način života, to je jako bitno ovde. I mislim, vage, da ovde sa 9 novčića nekako kad se izbalansirate i kad pustite cut the crap ovo od vaših misli, ovde nekako kad ste zahvalni za sve što imate, život vam daje više. Bukvalno život vam daje više, ali ovo se postiže, ovde imamo, ovo mačka drži sokola ovde koji ima ovu kapicu, kako se to kaže, kapica na sokolovoj glavi. To se postiže disciplinom. Ne može odjednom, mora da se radi na tome, na promeni u razmišljanju. A moram da kažem još nešto, vage. Možda imate neki odnos gde se osjećate kao da ste stalno na gubitku. Gde se osjećate, znači,
imate možda neku osobu koja vam, u odnosu gde vi dajete puno, ovo moram da kažem stvarno, ne mora da bude ljubav, dajete puno, dajete sve od sebe, vraćaju se mrvice. I nikako da se pokrene, nikako vi radite sve da poboljšate stvari, trudite se, pokušavate na sve moguće načine, stalno se vrtite u krug, obrni i okreni, uvek isto dobijete. Ovo je odlazak od tog odnosa. Ne mora bukvalno da se prekine kontakt, a možda se i prekine kontakt sa kraljicom mačeva, ali vaša odluka, ok, bolje i da budem sam ili sama nego da budem u takvom društvu, jer definitivno tu zbog toga vam pada samopouzdanje. Ako imate takav odnos, to je odnos koji na neki način urušava vaše samopouzdanje, a to vam stvarno ne treba. Ok, idemo dalje, Vagi, pošto će vaš video očigledno traje pola sata koliko sam se usporila. Izazov za vas, petica štapova, kralj štapova, sedmica pehara. Vage, sa sedmicom pehara jako je bitno da odredite šta je prioritet ove nedelje. Da ne vodite neke bitke bez veze, da se bez veze trošite, da trošite vašu energiju, nego da odredite šta vam je najvažnije i da se bavite ove nedelje prioritetima, napravite dobar plan, budite vredni, uradite sve što treba po tom planu, imat ćete uspeh. Znači, nemojte ovde multitasking, ove nedelje ne može. Ne može, znači fokusirajte se na ono što je najbitnije i radite, ako je posao u pitanju, ovo je karta konkurencije, čisto znate da ste jači od svake konkurencije, ali suštinski konkurencija ne postoji zato što su ljudi energetska bića i mi privlačimo koga treba da privučemo po energiji. Prema tome niko nije kao vi i vi ćete uvijek imati grupu svoju oko sebe, klijenata, ljudića, kojim god poslom da se bavite, koji ćete privući zapravo po energiji. Nije ni toliko bitno kako nešto radite, nego ko ste vi. Prema tome, konkurencija ne postoji zato što niko nije kao vi, niti ste vi kao neko drugi, svako je za sebe i svako privlači sebi svojom energijom. Eto, to je. Tako da, ako se brinete zbog konkurencije, zaboravite. Ok, ajmo da vidimo savjet za Vage. Desetka štapova. Stavite sebe na prvo mesto. Šestica štapova i šestica mačeva. Prekinite da dajete tamo gde vam se ne vraća. Prekinite da investirate sebe, svoje znanje, vreme, živce, emocije, bilo šta, tamo gde vam se ne vraća. Nemojte da budete kao ono se prosrete pa da vas samo izglaze kao da ste tepih. Stavite sebe na prvo mesto, jer i na kraju dana ne možete nikom drugom da pomognete ako vi niste kako treba, a vi ste ovde nešto baš umorni i iscrpljeni sa desetkom štapova i treba da pustite teret i treba vam odmor. Znači, stavite sebe na prvo mesto i pobrinite se prvo za svoje potrebe. Kad to uradite, ovde ima da se osjećate dobro, a drugo, napustite neku toksičnu situaciju ili problematičnu situaciju. To je sa kraljicom mačeva, ovo šta god daje, neki odnos koji vam urušava samopouzdanje, garantujem da ćete se, ako odete od te priče ili od te situacije, osjećat ćete se dobro, osjećat ćete se ne kao luzer, nego kao pobednik, jer je to vaša odluka da se pomerite naprijed. Šta treba da vam bude prioritet? Osmica pehara, da odete od nekih, osmica pehara, školska karta, odlazak od ljudi, stvari, situacija koja vam više ne služe. Znači, prioritet treba da bude da ove nedelje odete od neke situacije gde znate da više nije za vaše najviše dobro, da ne razmišljate previše, da dozvolite sebi, kako da kažem, da se smirite, da imate mir sa tom odlukom, da ne razmišljate previše, da ne motate u glavi jao šta da radim, bla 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 bla, nego da pogledate istinu u situaciji. Da pustite ovde negativne misli. Ovo su negativne misli zbog kojih ne spavamo noću. I onda ujutru, ako u nekom trenutku zaspite, ujutru se probudite i onda se pitate, ju Bože šta mi bi, zašto nisam onako spao, Bože šta sam ja sve mislio, šta li je ovo, kako je ovo čudo u mojoj glavi bilo, ovo 9 mačeva, jel, mačevi su simbol misli.
Poenta je da ako vas uhvati taj ciklus negativnog razmišljanja, da se setite bar jedne stvari u vašem životu za koju možete da budete zahvalni, jer ne može na dva mesta u isto vreme. Ne može da bude anksiozan i zabrinut i da u isto vreme bude zahvalan i zadovoljan. Znači ne može, jedno isključuje drugo, tako da probajte da se setite, mada to je teško kad dođe 9 mačeva, to je teško, ali sve se može kad se hoće. Ok, vage, znači odlazak od situacije, nemojte previše da razmišljate o tome, nego ako nešto više nije to, ako osjećate da zaslužujete mnogo bolje, zdravo, doviđenja, imamo viteza pehara. Vitez pehara, prioritet, otvorite srce za neku novu ljubav. Neki od vas možda odlaze od nekog odnosa koji možda i niste u vezi sa tom osobom, vage, možda se nešto trudite, ali tu ništa vam se ne vraća, nemate ništa od tog truda. Vreme je da odete od neke osobe koja vas ne poštuje, koja ne vidi vašu vrednost, koja vam ne uzvraća istom merom, i vreme je da otvorite srce za nešto novo. Znači da ne pravite dramu oko toga, nego prosto shvatite da to nije osoba kako ste vi mislili da jeste i da prosto krenete dalje. Ok, na dnu špila pustinjak, pravda, evo je vaša karta. Vaša karta. Ovdje dosta razmišljate, šta ćete, kako ćete, razmišljate o životu, gde ste sada, gde ste bili, da li ste sada tamo gde ste mislili da ćete biti kad ste razmišljali ranije o budućnosti, gde želite da budete, kako da stignete do tamo. Vage, pravda, prosto, pravda kraljica mačeva, sa svim stvarima koje vas izbacuju iz ravnoteže, ove nedelje ćete da raščistite. Jednostavno nema. Ravnoteža je najvažnija ove nedelje, jel? I sve ono što vam remeti ravnotežu je doviđenja. Kaže trojka pehara, uživajte u životu. Ako ovdje odlazite od neke potencijalne ljubavi koja se nije ostvarila zato što neka osoba zapravo se ispostavila da nije za vas, trojka pehara, otvorite se za nove mogućnosti. Što kažu, jedan se otegao, drugi se protegao, ili jedna se otegla, druga se protegla. Neka nova ljubav će doći, neće doći ove nedelje, ali će doći ako vi otvorite srce za nešto novo. Ok, sad vage, ja sam već okasnila. Možete ovako da sada zamislite vaša 3 pitanja za karte. Ja ću da izvučem Oracle, probat će se ubrza maksimalno. Ajmo da ima jedna karta za vagu za nedelju od 25. do 31. Sloboda, ovdje definitivno oslobađate se neke situacije ili odnosa koji više nije za vaše najviše dobro. Jednostavno nešto što vas remeti, nešto što vam, kako da kažem, narušava samopouzdanje, ima tome da kažete doviđenja, da odete, da se okrenete, da odete i da ne gledate više unazad. Da vidimo vaga, kaže porodica, ne, izvinjavam se, sigurnost. Vage, sa ovom kartom imajte poverenja u život, imajte poverenja da ste bezbedni, evo čitajte ako hoćete sami na engleskom i pogledajte u sebe i nađite hrabrost da krenete napred bez obzira, krenite napred bez obzira na strah, ovo rezonuje sa ovim prioritetima, krenite napred bez obzira na strah, budite hrabri. Idemo dalje, vaga, nedelja od 25. do 31. Bože, ne znam šta se ovo parkiralo ispred zgrade ovako bučno, Maja. Vaga, kaže thriving, znači sve izazove koje imate, apsolutno ćete uspešno savladati i izaći ćete ove nedelje vage kao pobednik. To sam izvukla iz Vodolije, samo su bile druge karte, baš je dobra energija, pobednička energija ove nedelje. Ajmo, vaga za nedelju od 25. do 31. maja, body and soul, negujte sebe. Ovo vam je umerenost, ovo je ravnoteža tela i duše, povezanost tela i duše. Ne možemo da negujemo jedno, a da ovo drugo zapostavimo. Znači, negujte sebe u potpunosti, i spolja i iznutra vage. I vaš život, i misli, i emocije, i ono što praktično šta radite sa sobom. Ok, ajmo da stavimo 3 kamena za vas. Vama ću stavim sve ove ahate, čekajte. Za grupu 1 roze ahat, za grupu 2 plavi ahat, za grupu 3 ljubičasti ahat. I ajmo sad da izvučemo karta, vi mislite na vaša pitanja. Nemojte pitati za zdravlje, neću ponavljam zašto, Vodolijama sam rekla, koga zanima, neka pogleda video za Vodoliju. Vaga, 3 karte za grupu broj 1. Zato što zdravlje nije igračka da se za zdravlje pitaju karte.
Ajmo da imamo vaga, grupa broj 2, 3 karte. Čekajte. I grupa broj 3, 3 karte za vagu. Ajmo da vidimo. Opala, čekajte. Pobegoše mi, jel vidite kako su se zalepila. Sad, vi možete intuitivno da osetite da dodelite vaša pitanja ovim grupama. Da, možete da zaustavite video. Ja još krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 vage, odgovor na vaše pitanje da li bilo šta, imamo ni pod kakvim okolnostima. Znači, ovo je ne. Imamo nije ne, znači ovo je da, definitely not no, ovo je da. I imamo nema šanse. Prva grupa vage, ovaj roza ahat, ne. Druga grupa plavi ahat, ako ste izabrali tu, da vidimo da li imamo moglo bi biti, imamo ne i imamo da. Ovo će biti da vage. Prva grupa ne, druga grupa da, treća grupa vage, ljubičasti ahat. Odgovor na vaše pitanje da li, nemojte da računate na to, znači ovo je ne. Ne, ovo će biti ne. 2 ne. Znači imamo vage, prva grupa ne, druga grupa da, treća grupa ne. To bi bilo to, drage vage. Stavit ću vam ovu gorski kristal jabučicu i stavit ću vam rozen kvarc jabučicu i stavit ću vam ovaj žuti kalcit. Ne znam zašto, ali znam da treba bude tu. Za neku hrabrost vage. Da presečete i da nema više zezanja sa vagama, jel? Sve najbolje vam želim, drage vage, želim vam puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vam je ovaj video rezonovao, ako vam je ova poruka značila i osjećate potrebu da uzvratite na neki način, ne znate kako, možete da iskoristite opciju Super Thanks. Hvala vam svima na podršci, mnogo vam hvala na podršci, hvala vam svima na pažnji i vidimo se ponovo u sljedećem videu.